Lako ti ne pobedi. Pa ne pobediš, ajde tebi. O da, Lako ti ne pobedi. Koje je prolazno vreme? 39 sekundi. Dobro je. Neću da psujem sada. Ne, Nikola, budi kulturan. Prolazno vreme? 14 minuta. Minut i 14. Kako me sada neće, znači... To je nenormalno. Ostaje mi zadnje to. Idemo. Wow. Napeto Gotov je. sam! Minut 30. Holy shit! Woo! Da vidimo za koliko će Una. Una za koliko? Ajmo da vidimo. 43. Aplauz. I am the